našoj dizajnerki ostvario se san. Rekla mi je u Beogradu, kad sam je videla u roditeljskoj kući, da želi da otvori atelje u najekskluzivnijem delu Londona, u Mount Streetu. I želja je se ispunila u Mount Streetu broj 9. Atelje Roksande Ilinčić. Dolazimo da je vidimo, da čujemo kako je. Ko sve nosi vaše haljine? Recite mi. Puno interesantnih žena nosi moje haljine. Michelle Obame, Duchess of Cambridge, to Lady Gaga. Vrlo često ljudi kažu, Bože, u jednoj rečenici sve te žene se retko pominju, ali eto Kate Blanchett, koja je jedna od mojih večitih inspiracija, Jessica Chastain, supruga premijera Samantha Cameron, koja je veliki ljubitelj mojih haljina, i mnoge druge žene. I never loved nobody fully. One foot on the ground, and by protecting my heart truly, I got lost in the sounds I hear in my mind. All of these voices I hear in my mind. To je jedna velika vrsta satisfakcije kad vidite tako snažne, tako inspirativne žene u vašim haljinama, i to ne samo jednom. Ono što je jako važno je da se one vraćaju i stalno traže nešto novo i stalno nose moje haljine, bilo privatno, bilo u javnim svečanostima, i to je nešto što mi daje podstrek da nastavim da radim ovo što radim još bolje i još veće. Inspired with the modern ballet and contemporary dance and with everything that that embodies, including dancers and the set and the costumes and the lightness of their movement. And in this case, we wanted to create something quite modern but also like a fragile at the same time. The whole experience, really. Došli u London, sigurno niste zamišljali hoću u Bond Street, pa New Bond Street, ali u Mount Street, jer ste sebi dali neku vrstu cilja, hoću ovde jednoga dana. Yes. Kako je to izgledalo? Znate kako, ja sam osetila da Mount Street postaje ekskluzivniji nego Bond Street i New Bond Street. Kada se takav san ostvari, onda treba da sve ovo što ste uradili zadržite. Kako da ne? Kako da ne? Znači, jedan je put koji vodi do gore, a drugi je put ostati tu. Kako da ne? Kako da ne? Jer ima muka tu. Kako da ne? Znate šta, kao sve u životu, ništa ne pada s neba, ništa nije lako, ali kad imate plan, kad imate fantastičan tim koji radi sa vama i kad znate šta radite, sve je moguće. Nekada je ovaj prostor bio potpuno prazan. Sada, kada je Roksande Ilinčić ušla u ovaj prostor, počinje da izgleda ovako. Da li ste mogli da verujete da će to u ovom prostoru biti? Ovo je jedan od najekskluzivnijih ulica uopšte u Londonu. Ne, ovo je zapravo bio... Čak nemoj da kažem san koji se pretvorio u realnost, jednostavno neka nagrada od nekoga, jer zaista biti u ovoj ulici, imati radnju u ulici pored Celine, Balenciaga, Lanvin, Oscar de la Renta, Diora, je veliki, veliki uspeh. Šta mislite, zašto ste uspeli i kako? Ste razmišljali o tome? Razmišljala sam, i znate, ne postoji formula, ne mogu jednostavno da nađem pravi način zašto sam uspela. Mislim da je verovatno kombinacija nekoliko elemenata. Znači,
na prvom mestu morate da imate nešto specifično, neki talenat koji vas odvaja od drugih i koji vas pravi prepoznatljivim, drugačijim, novim. Obično me svi pamte po kombinacijama boja, vrlo nesvakidašnjim kombinacijama boja. Recimo, ova haljina je jedan primer onoga po čemu ljudi obično me prepoznaju. Međutim, šta je važno u modi? Da se stalno eksperimentiše, da se stalno traži nešto novo, da se stalno pronalazi nešto što je možda iz prošlosti bilo aktuelno i opet može da bude aktuelno, totalno nešto što iz budućnosti može da nas intrigira. Tu je puno truda, puno rada, puno ljudi koji su iza vas, koji vas podržavaju, koji vam pomažu. Smatram da je moda nešto gde se ne može uspeti sam. Znači, morate da jednostavno imate celu ekipu ljudi koje veruju u vas i koje radi isto jako kao i vi. Znači, jednostavno, mnogo je razloga zašto sam uspela i samo mogu da kažem da sam toliko srećna što sam tu neku svoju želju da se bavim modom uvek stavlja na prvo mesto i zato sam i došla ovde u London, zato sam i studirala St. Martins, jer je to bilo nešto kao neka vrsta neke obsesije moda i drago mi je što se sve to manifestalo u ovoj divnoj radnji i mom radu. Beograd mnogo znači u vašem stvaralaštvu zato što ste u Beogradu zapravo odapeli strelu i tačno znali šta hoćete i znali šta nećete. Da, i ne samo što sam u Beogradu, kako ste rekli, odapela strelu i tačno znala šta hoću i neću, ali i također što sam u Beogradu imala neverovatnu podršku svojih roditelja, svoje porodice, svog brata, prijatelja, društva. Znate, Beograd ima jedno jako veliko srce i jako mnogo ljubavi za porodicu i za sve koji u Beogradu žive. I to je nešto što je retko, što ne postoji svugde i što ja nosim i dalje sa sobom. Tako da Beograd je nešto što je jako, jako specijalno u svim mojim kolekcijama. Uvek je malo Beograda u svakoj od ovih haljina. Roksanda Ilinčić ovde u Zemunu, došla je da vidi svoje za praznike, za uskršnje praznike. Ovde vidimo moju mamu u jednom od mojih omiljenih kaputa njenih i zapravo je završio u jednoj od mojih kolekcija u nekoliko varijanti. Moja mama je imala uvek afiniteta prema modi, pored toga što je farmaceut. Moda je predstavljala jedan božanstveni hobi. Ja sam uz to uzrastala i to je nešto što sam od malih nogu posmatrala, čemu sam se divila i srećna sam da sam eto u mogućnosti da se tim i bavim. Krojačice, koje su slušale vaše savete. Jeste. Je li tako? A znate, najlepše priznanje je bilo u makom okruženju, u gimnaziji u Kruševcu, na fakultetu u Beogradu, u Galenici, farmaceutskoj firmi,
Svuda su me kolege pitale, koleginice naime, kako da neku haljinu sašiju. Nisam ja bila uvek svesna tog nekog svog dara. Ali neke žene koje sam ja vrlo cenila, znate, koje su bile za mene pojam, one bi rekle, pa Ranka, imam jedan materijal, šta misliš kako bih sašila? I to mi je davalo nekako potvrdu da stvarno imam nekog smisla. A Sanda je bila uvek odlična čak i odlična u svemu. I mašta da je studirala, ja mislim da bi bila odlična. Ali sam prvi put, kad je bila u srednjoj školi, u Pragu je završila nekoliko razreda gimnazije. Kad bi odlazili u Beč za vikend, jer je muž bio službeno predstavnik elektronske industrije u Pragu, ona bi tražila vog da kupi, a sin farmerke, košulje i tako. Čitali ste Vog, a sada ste u Vogu. Da, da. Predstavljaju me kao engleskog dizajnera. Međutim, kada god istupam negde ili kada se bilo što o meni pomene, uvek volim da istaknem da sam iz Beograda, da sam iz Srbije. Da sam dizajner koji potiče i koji inspirisa novim krajevima. Red Carpet Award goes to Roxander Elenchik. Wow, this is truly unexpected. Therefore, I didn't prepare. Thank you. I didn't prepare any speech, luckily, because I really didn't believe I will win this. However, I want to thank people who helped me to get here. Above all, British Fashion Council, my wonderful team. I wouldn't be here without them. My incredible family. Phil, love you very much, wish you were here. But also all those incredible and strong women who decided to wear me and who put the trust to wear a young designer from London that nobody knew about on such important occasions. And also I would like to thank London and UK for welcoming me and making me feel here like at home. Thank you. Pa najveći uspeh je moja ćerka Efimija, to bez daljnjeg. Mislim da nekom privatnom životu ništa ne može i uspeh u privatnom životu ništa drugo ne može da se poredi. Ovo je moja ćerka, ona se zove Efimija Ranka po mojoj mama Ranki. Bueno de Mesquita, ima jako dugačko ime. Ovo je, vidite, ona najlepši maneken i ona nosi ovaj haljinu moje nove linije koja se zove Blossom. A to je bilo njeno ime dok je još bilo u stomaku. U cvatu. U cvatu. I ono što je interesantno kod moje dečje kolekcije da su one, kako ih Englezi zovu, mini-me ili male ja. Znači, sve što imamo u glavnoj, modnoj, kolekciji za žene, to je u nekim sličnim oblicima i šarama i za decu. I verujte mi, to je veliki uspeh ne samo kod mene, nego i kod drugih majki koje dođu ovde u radnju, kupe sebi haljine, ali takođe žele da kupe nešto vrlo slično, slatko i malo za njihove male princeze. Thank you.
ovo je jedan eksperiment, naravno, naročito u smislu koje sam ne boje u ovoj iskoristila, ali koje sam materijal i na koji način je taj materijal sečen, tkan, ručno završen i tako dalje. Međutim, da? Ovde imamo nešto potpuno drugačije i romantično. Jeste. Kao da to nije isti kreator. Ono što mene čini toliko specifičnom je taj jedan balans eksperimentalnih stvari i nečega što je malo više romantično i klasičnije. Ali, ovo je jedan jako klasičan oblik, klasična haljina, ali pogledajte opet materijal. Nešto jako eksperimentalno. Tako da je to nešto što mene ispunjava, sa čim stalno mogu da se igram. Arhitekturu ste studirali i primenjenu umetnost. Yes. A to se vidi. Znate gde se vidi? Prvo, kada pogledate vašu strukturu haljine, da, tu vidite jedan balans. Kada pogledate njenu izuzetnost, onda tu vidite umetnički pečat. A onda kada dođemo ovde kod vas kući, onda vidimo dakle to dolazi. Onda to dolazi sa ovih zidova, dolazi od ovih šoljica, dolazi od svega onoga što nas okružuje. Yes. To je ono što ponesemo iz roditeljske kuće. Apsolutno. Možete da se setite momenta kada vi dobijate diplomu ovde u Beogradu, da, kada se iskazujete na jednoj reviji, gde ljudi vide da je to različito. I onda vi donosite odluku da odete u London, da upišete St. Martins. Da. Da li se sećate tog momenta kada vi donosite tu odluku? Apsolutno. Tu sam odluku donela još dok sam studirala. Ja sam bila na predzadnjoj godini primenjenog fakulteta, dakle još sam imala celu jednu godinu i diplomski. I ja sam čitala o školi St. Martins u ID-u, Face-u, Vogue-u. To su bile naše biblije u tom trenutku, nas malih modnih studenata, kojima smo se uvek obraćali i čitali ih od korice do korica. I stalno se pominjala ta St. Martin škola i ta poznata Louise Wilson, profesorka. Uopšte ceo londonski Fashion Week je nekako poticao iz te jedne jedine škole. I ja sam nekako tu pijela i smatrala da ako ništa, makar treba da pokušam da odem i da vidim da li bih možda nekako ja tamo bila primljena, mada mi to apsolutno delovalo kao nešto nedostižno u tom trenutku. Međutim, mi smo jako, na našoj primjenoj akademiji se jako insistiralo na crtanju. Nešto i uopšte na nekoj kreativnosti i izražavanju sebe na papiru. Ne toliko u praksi koliko na papiru. I to je bilo nešto što u Londonu nije postojalo. I ja mislim zapravo da je ta neka moja raznolikost jedna, znači kultura koja je došla iz učenja ove skulpture, slikanja, crtanja, istorije umetnosti, da je to nešto što je mene tamo izdvojilo na tom prijemnom, tako da su mene primili još na toj četvrtoj godini dok nisam imala diplomu našeg primenjenog fakulteta. Međutim, ja sam onda rešila da ostanem, da završim i onda sam tek posle dobijene diplome otišla na magistarski. Da li ste očekivali ovu vrstu uspeha u jednom gradu koji je užasno težak za uspehe uopšte? Se slažete? Kako da ne, apsolutno nisam očekivala. Mislim da se ovo desilo neplanirano i desilo se zato što ja možda nisam težila uspehu, ali sam težila kao mala devojčica čime sam žela da se bavim, da jednostavno toga nisam mogla da pobegnem. I mislim da me to držalo jako fokusiranom. Ništa nije moglo da me ometne u tome da, znači, studiram magistarski i da posle nastavim da samostalno pokušam da sagradim svoju kuću. I u jednoj toj velikoj želji jednostavno došli do rezultata. O
ovo je koja godina po redu da slava ne opada, da ste u vrhu, šta to sve zahteva? Jednostavno, moda je jako zahtevna jer svake 4 puta godišnje mi pravimo nove kolekcije, znači to je skoro svaka 3 meseca i taj neprestalni i konstantni rad, jako brzi rad koji ne dozvoljava da čovek stane, da pogleda unazad. Kad sebe sagledam, ja uvek tražim negativne stvari, a ne dobre. I mislim da je to kvalitet, mislim da je to nešto što me tera da budem bolja, da budem savršenija. Definitivno to što sam još uvek ovde, što moje kreacije i dalje izazivi određene emocije, osjećanje u ljudima koji ih nose, znači da neke stvari radim dobro. Sve je teško, svaki uspeh je težak, ali to je jednostavno život. Ništa nije samo lepo, ništa nije perfektno, ništa nije kao iz bajki i to je zato što, to je razlog zašto ga volimo i zašto cenimo kad nešto dobro dođe. Znači, dobro imati i dobro i loše. U prvom redu vaših revija sedi čuvena Ana Vintur. Koliko je to značilo? Ona formira kompletno mišljenje o tome da li ono što se pred njom događa da to vredi, je li moguće? Ana je svakako jako uticajna i jako je važno da li vas ona podržava, da li dolazi na vaše revije, da li vas uvršćuje u druge stvari kojima se ona bavi, recimo taj veliki Met Ball koji se dešava jednom godišnje u Njujorku, kada jako važne filmske zvezde, ljudi iz mode dolaze i koji su obučeni na određen način i sve to pod naravno budnim okom američkog Voga organizovano. Lično mislim da ne može samo jedna osoba da vas napravi milenicu, znači morate da imate krug ljudi i to ne samo modnih ljudi koji u vas veruju, koji vas konstantno podržavaju i to je neki način kako možete uspjeti, znači ne samo kroz podršku jedne osobe. Odlazite za Pariz? Da. Jeste, u Parizu sam jako često, zapravo najmanje četiri puta godišnje, jer posle svojih revija ovde u Londonu ja imam takođe prodajni salon u Parizu. Mislim da je London ipak centar neke možda malo avangardnije mode. U Londonu se više eksperimentiše. Mislim da su kupci ovde malo više slobodni u stilu boja, proporcija, nečega što nije toliko klasično i ja mislim da me još uvek takva moda privlači i iz tog razloga mislim da je London za mene i dalje centar sveta. Što vi radite, ja tu osjećam jednu određenu preciznost. Potrebno je da je svaki taj mali delić, dakle, funkcionalnost, želja da je istog trenutka kad je vidite nosite, neka totalno nova ideja koja do tada nikad nije postojala. Takođe, potražnja toga šta žena želi u tom trenutku. Znači, potrebno je da taj balans bude perfektan da bi sve funkcionisalo. I nalaženje tog balansa je nešto za što je potrebno iskustvo i vreme
i što ne može da se desi tek preko noći, što mislim da nikakvi fakulteti ne mogu da nas nauče. Jednostavno, vreme, iskustvo, rad sa ljudima to donosi. Da li balans kod jedne uspešne žene dolazi iz njenog uravnoteženog privatnog života i emocionalnog zadovoljstva? Jer iz emocionalnog zadovoljstva vi možete da izvučete maksimalnu kreativnost. Balans je nešto čemu ja težim ne samo u svom radu, nego i privatnom životu. Mislim da je to nešto što nas čini srećnim i što nam može ulepšati život ako ga imamo i suprotno tome može nam napraviti život jako nesrećnim ako ga nemamo. Ja se nadam da neki balans imam. I osim svih ovih haljina koje su pune boja i pune grafičkih elemenata, sam takođe uradila jedan deo svojih kolekcija koje su u samo jednoj boji, jer sam primetila da i pored toga što volim sve boje, i obično kad me ljudi pitaju koja ti je omiljena boja, moj odgovor je boja duge, ali sam primetila da me određene boje, kao recimo narandžasta, određene nijanse roze boje, žuta, da te jarke boje me privlače zbog neke svoje specijalne vrednosti. A ovo je jedna od mojih omiljenih boja, šokantno roze, i nešto je što čega se mnoge žene plaše. Ja sam htela da im jednostavno predstavim to na jedan način na koji one ne bi mogle da odole. Nešto što jednostavno kada osoba vidi, prosto se zaljubim. I kroz celu ovu aplikaciju različitih nivoa organze, koje prosto zajedno kreiraju neke, ja sam ih zvala geometrijske ruže, ja mislim da sam uspela da postignem nešto što je jako prepoznatljivo i toplo i lepo. I ono što je specifično je da smo utrošili 70 metara materijala, ovde 70 metara organze koja je isečena u određene oblike i naređena na način koji opet se povezuje sa grafičkim ružama i oblicima koji su vrlo, vrlo specifični i neobičajeni. Delo je kao krzno? Delo je apsolutno kao krzno. I to je ili u drugim bojama kao perje. I to je bila poenta da se kreira nešto od organze, od materijala, a da zapravo deluje totalno kao nešto suprotno. Odnosno, bukvalno kupac mora da priđe, da ga opipa i da vidi šta je to. Jako je lepo kada se osoba u ovome kreće. Onda možete videti sve te male deliće tog velikog mozaika koji je ova suknja. Kada radite nešto i kada realizujete nešto, da, vi hvatate neverovatno svoj trenutak. Vi radite od jutra do mraka jer znate da je sad, a pitanje je to sad koliko će da traje. Ali vi to prepoznajete? Apsolutno, i naročito u modi, mislim, više nego u nekim drugim kategorijama. To sada, što koje ste upravo pomenuli, je jako važno. Zato što se moda menja, moda živi na promenama, na novim dizajnerima, na nečemu što niko nije predvideo. A kada započnete svoju modnu kuću, imate već neku vrstu nekog govora, nekog DNA-a. I vi kad to stalno pratite na neki isti način, prosto postanete monotoni. Znači, stalno je važno da se zapitate šta je to što ja volim, šta je to što ja ne volim, da li treba da kreiram to što ne volim na način koji volim. Znači, postoji mnogo pitanja, mnogo načina na koji uvek možete da budete novi sa svojim kolekcijom, i to je ono što vas čini sada, to je ono što vas čini relevantnim, što vas čini novim i što vas čini da opstanete.